Srbija je u basketu 4 puta bila šampion sveta i 2 puta prvak Evrope. Osvojili smo bronzu na evropskim igrama u Bakuu i nedostaju nam samo olimpijske igre. Partner našeg olimpijskog komiteta, Eko Srbija i grupacija Hellenic Petroleum, organizuju nagradnu igru pod nazivom Doživi Atinu i drevnu olimpiju. Najsrećniji potrošači na eko pumpama imaće jedinstvenu priliku da prisustvuju ceremoniji paljenja olimpijskog plamena u Olimpiji. Nešto nesvakidašnje i nešto događaj gde može da prisustvuje samo 100 do 150 ljudi iz celog sveta za koje karta ne može da se kupi. Zahvaljujući našim partnerima mi smo obezbedili ulaznice za naše potrošače i 29. novembra pokrećemo tu nagradnu igru kako bismo neke od njih prijatno iznenadili pred Novu godinu. Nagradna igra trajaće do 28. decembra, saopšteno na konferenciji za medije, tokom koje je organizovana i mini izložba olimpijskih baklji sa prethodnih 10 zimskih i letnjih igara. Basket sezona je završena. Pripreme počinju u decembru. Vidimo se za mesec dana.